Atraktivna pevačica Tijana M. izbacila je duetsku pesmu sa reperom Stefanom Đurićem Rastom, pa nam je otkrila kakvi su joj utisci i kako je došlo do saradnje sa reperom. Pa ja sam super, malo umorno da kažem, onako malo prehlađeno, ali dobro, Bože moj, držim se. Trudim se da budem jako pozitivna jer stvarno komentari na pesmu su super za sad, tako da sam ja prezadovoljna, mada ja sam neko ko se trudi da ne čita komentare i da čujem prosto utiske sa nekih drugih strana, da pitam kako je, kakvi su komentari, jer ja sam jako emotivna i to može da utiče onako baš na mene ako su, ne znam, negativni, tako da se ja trudim da ih ne čitam, ali ono što sam pročitala bili su uglavnom pozitivni, tako da sam zbog toga presrećna. Saradnja je došla sasvim slučajno dok sam ja bila eto, na odmoru. Moj producent je dobio ponudu od Raste da ja snimam pesmu sa njim, duetsku, i poslao je meni, a ja sam na prvo slušanje bila oduševljena pesmom i žela sam da prosto ta pesma bude nešto drugačije od onoga što ja snimam i što ću snimati inače i kakve će biti moje naredne pesme. To je skroz neki drugačiji fazon, ali sam pristala, eto, jer smatram da treba u mojoj karijeri prosto postoji neka pesma koja je drugačija, koja se izdvaja od svih ostalih. Pitali smo Tijanu i kakav je Rasta kao saradnik. Rasta? Ja sam njega iskreno upoznala s njim spota i on je jako cool i opušten lik i dobar je i nemam ništa loše za njega da kažem. Tako da sam prezadovoljna saradnjom sa njim, jako je ozbiljan i profesionalan i došao je na vrijeme i snimio je apsolutno sve ono što se od njega tražilo, tako da sam prezadovoljna. Nova pesma nosi naziv Bandit, a da li postoji neki takav u životu lepe Tijane, otkrivamo u nastavku. Ne postoji bandit, postoji normalan muškarac u kog sam zaljubljena i kog volim i o kome ne pričam, ali može da bude bandit ako bude trebalo. Tijana nas je pozvala da zajedno sa njom ispratimo staru i dočekamo novu godinu, pa nam je priznala šta će poželjeti sebi u novogodišnjoj noći. Novu godinu proslavljamo u restoranu Exclusive Hall u Beogradu, tako da pozivam sve koji žele da zajedno dočekamo 2023. da dođe da zajedno proslavimo i napravimo ludu žurku. I moje želje za novu godinu su pre svega zdravlje, pa onda ljubav, sreća i sve što dolazi posle toga. Pevačica nije krila da pomno prati svetsko prvenstvo u fudbalu, a da li pored sebe može da zamisli nekog fudbalera, pogledajte u nastavku. Iskreno nisam o tome razmišljala jer nikada nisam bila u toj situaciji.